Evo Sanela Vukanovića, ja ću mu čestitati pobedu u Pirotu. Jel prihvata čestitku? Naravno, uvek, to je kao i moja pobeda. Sedao si prvu četvrtinu na ovoj strani levo i onda mi rekao da ideš da se razbije maler, prešao si na suprotnu stranu. Tri četvrtine je bilo onako, u četvrtoj smo odigrali dobro. Dobro, ova utakmica unapred ubijena je najteža za igru. To znaju i momci, to mora publika da prepozna i da zna. Njihov trener je dobro spremio taktiku za ovaj meč. To je ovaj što je flašu stavio na glavu. Šalo na stranu, stvarno ovako unapred ubijene utakmice su stvarno najteže. Bilo je samo pitanje vremena kad će se ovaj momci probuditi. I ovaj što na kraju pokazao ovaj rezultat, koliko već razlika, 20 razlika. Ekipa Beka odavno je već srpskoligaš, da kažem, ali jednostavno momci igraju. Ali nije slaba ekipa? Ne, nije uopšte slaba ekipa. I čudi me plasman njihov. Liga je ujednačena dosta. Ujednačena dosta, većina utakmica na jednu loptu. Znam da je Pirot u početku prva dva, tri kola imao problema, prvu Užicu, pa onda ovde protiv Dunava, da su te utakmice neke dobijene, možda bi položaj na tabeli bio i kako se kaže, na nekoj bolje poziciji. Onda je došla utakmica u Aleksincu, gde smo napravili taj neki, Pirot da je napravio neki break. Gde smo napravili? Da. I onda smo, kako se zove, nekako smirili onako strasti i evo doveli u tu neku poziciju sigurnu koju u gornjem delu tabele koju Pirot sigurno zasluša. Imali smo problema, dolazili su neke igrače, neke odlazili, formirala se ekipa i konačno je ovo to što imamo. Pa jeste, možda je to uzrok nekih uspona i padova. Ovaj roster je stvarno odličan, odlična ekipa, Mihajlo je to lepo sve skockao, da je bilo, kažem, još jedno malo više sreće u nekim utakmicama, sigurno bi položaj na tabeli bio i povoljniji za ekipu Pirot. Međutim, nikako ne treba da se bude nezadovoljan ovom pozicijom, ima još dosta da se igra i sigurno da Pirot ima šanse da se uključuju kad bude uspešan. Odnos pobede i poraza za kompletnu atmosferu i sve što imamo je sasvim korektno. Pa jeste. Pogledajte, napredak, zdravlje, Niš, svi su dole. Pa iskreno, plašim se da je zdravlje jučerašnjim porazom izgubilo sve šanse za opstanak u ligi. Nažalost, to je tako, ostao je taj Aleksinac sa našeg regiona da pokuša da se iščupa. Niš je već odavno preželjen uz ekipu Beka, tako da bit će vrlo zanimljivo i u poziciji, ovoj borbi za poziciji koja vodi u Višilan i u borbi za poziciji koja se ispada iz ligi. Sanele, zvaćemo te na svaku utakmicu, donosi nam sreću. Nadam se, hvala puno. Hvala puno i tebi.